Doki Doki You Check! Doki Doki You Check! Jubilai, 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 jubilai. Balelai, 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 balelai. Doji, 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 you check. Jumelai, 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 jumelai. Jumelai, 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 jumelai. Balelai, balelai, doji, you check. Balelai, doji, doji, you check. Doji, doji, you check. Jumelai, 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 jumelai. Balelai, balelai, doji, you check. Ja, Krsto Karamančić, pri zdravoj pameti i čistoj savesti... Šefe, ja vas molim, samo malo sporije. Nekoviću, ako nastaviš da kucaš tim tempom, kad dođe ministar Mio Testamenta, imat ćemo samo naslov. No šta ja mogu kad nisam daktilograf, nego pravnik? Danas je pravnik svako ko ima internet. Kato, jel ja treba da pišem to što ti pričaš ili šta priča šef? Dosta, bre, vas dvoje, dosta. Ja prvi put u životu pišem testament i meni treba koncentracija. Ja se izvinjavam. Evo, ja dočekam da čujem šta ćete da napišete. I pustite i mene. Gledala sam ja na TV-u kako lepo profesionalci kucaju na tom kompjuteru. Kato, radi svoj posao. E, Kato, ako si završila s tom prašinom, molim ti izađi napred. Kako završila? Kako završila, gazda? Jel dolazi danas ministar ili ne? Dolazi. Super. Jedva čekam da mu kažem da je ova kuća kao prolazna stanica, da ako nas ne unište lešinari i prevaranti, onda će nam lepo doći glave virusi i bakterije. Dosta, bre. Dosta. Baš ministar ima vremena da se bavi tim virusima i tim glodarima. To su, bre, ozbiljni ljudi, bre. Ja sam proverio to ministarstvo očistačice gore do ministra. I mogu vam reći, tamo ima jako ozbiljnih kadrova. Nije bitno ni šta kažu ljudi ni kompjuteri. Važno je da danas svako lepo napiše svoj CV. Ne kaže se CV, nego CV. Kao da ja ne znam kako se kaže. Pa onako znaš. Kao što govoriš, tako piši. Da si znala, ti bi rekla. Dosta! Vas dvoje, bre, ko pas i mačka. Sad ne znam gde sam stao, eto. Sad ću da vidim, ja. Kod zdravog razuma i čiste pameti. Kato, ti nisi žena, nego elementarna nepogoda. Izvinjavam se, evo ja ću samo da čistim. Pa čisti. Ajkoviću, bilo bi dobro da malo ubrzamo, jer ministar samo što nije stigao. Dakle, svu svoju pokretnu i nepokretnu imovinu u Beogradu, ovde na Dedinju, koja se sastoji od kuće i placa, ostavljam Ministarstvu spoljnih poslova Srbije. Najbolje je u životu biti država. Ništa ne radiš, samo ležiš, uzimaš od zemlje, uzimaš od naroda, lezi lebu da te jedem. I svi ti pevaju himnu i slave te još ko sveca nekog. Kato, ti si izgleda malo pobrkala pojmove. Ne. Ne znam ja da li je ona pobrkala pojmove, ali je pogodila u sam centar. Jer ovde se ljudi poistovećuju sa državom. Te ja država, te ja vlast, te ja pozicija, ja opozicija, a sve je moj do mojega, bre. Radi, bre, zasuči rukave i onda će svima biti dobro. Razumeš? Ajde, piši. Pod uslovom da se ova zadužbina nikada ne može prodati, a da se novac od kirije potroši na usavršavanje mladih diplomata koje će svoje školovanje nastaviti u inostranstvu, Rusiji ili Americi. Pošteno, šefe. Šta je tu pošteno? Kako šta je pošteno? Pa šef školuje mlade i perspektivne diplomate. Dobro, pa neka unese, ali pod uslovom da niko od porodice nije radio u Ministarstvu spoljnih poslova. Kato, drži se krpe i nemoj da vodiš državnu politiku. Ne, nije loš ovaj Katin predlog, molim te. Jer pazi, na ovim prostorima uopšte ti nije važno koliko ti je deda ostavio ari, place ili njive, već koju državnu funkciju ti nasleđuješ, burazeru. Takođe, da se unese ovo.
prilikom bodovanja kandidata da se vodi računa da oni potiču iz niskobudžetnih porodica, manje platežnih porodica, što bi omogućilo jednaki tretman za sve kandidate. Svaka čast, gazda. Eto, opet neko zvoni. Čovek ne može ni svoj testament da napiše na miru, a da nas neko ne prekida. E, možda je ministar, evo ja ću da... Sedi dole! To je moj posao, ne tvoj. Šefe, ova žena je nemoguća. Ili svemoguća, Ajkoviću. Zato ja nju volim. Izvolite. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dozvolite da se predstavim. Ja sam Branka Petrović Parip. Kako ste rekli, Zinte, nisam čuo? Branka Petrović Parip. Državni sekretar. Drago mi je. Valjda sekretarica. Ne, ne. Sekretarica je nešto sasvim drugo. Gospodine Karamančiću, ministar se izvinjava. Morao je na neodložni sastanak sa rezidentnim ambasadorima. To je jako bitno sada za nas. On će prvom sledećom prilikom doći da vas poseti u znak zahvalnosti. Jer kao što vidim, budućnost Srbije je na prvom mestu. Kako njemu, tako i vama. Potpuno razumem. Mislim, pozdravite gospodin ministra i kažite mu da potpuno shvatam da su prioriteti Srbije iznad svih drugih prioriteta. Da. Ne može sutra prejuče nikako, a vi kako hoćete. Šta će državna sekretarica da popije? Sekretar. Državni sekretar. Kato, molim te, nemoj da vređeš gospođu. Ja da je vređam. Taman posla, pa može i ona mene da zove kako hoće. Kućna pomoćnica ili kućni pomoćnik. Ja znam da ja u ovoj kući rmbačim dan i noć, bez subota i nedelje, u privatnom sektoru, dok ona sedi u svojoj kancelariji, nogice preko nogice, kafice preko kafice. Šta ćete da popijete? Može jedna mala rakija. Žurim. Tek da mi podigne adrenalin za moje radne akcije. Nadam se da ću stići bar na polovinu tog jako važnog sastanka. On je od krucijalnog značaja za razvoj naše zemlje. Gospođo Parip, da? Ja sam advokat Ajković. Drago mi je. Na usluzi. I mi smo upravo završili ugovor o poklonu. Odlično. Da. I kad gospodin Karamančić potpiše... Nije još potpisao. Ne, sad će. Ja ću odmah da odem kod notara na overu. Aha, da. Ajkoviću. Hvala, gospodine. Molim vas, država će da preuzme od ovog trenutka svu papirologiju. To je samo jedan mali gest zahvalnosti za ovoliku zadužbinu, gospodine Karamančiću. Gospođo Parip, pravno gledano, mislim, smatram da gospodin Karamančić mora sam da završi tu proceduru. Zar nije već završio? Kako? Zar nije već završio? Ne razumem. On ostavlja ovo velelepno zdanje državi na poklon. Da mi ovo izdajemo ambasadama, da se buduće naše diplomate od tih novaca školuju. Bravo. Ne, nisam na to mislio. Ja sam mislio na papirologiju, da mi vratite pa... Gospodine Ajkoviću, ako vi sumnjate da ovaj teški invalid hoće nešto nažao da učini državi kojoj svu svoju pokretnost i nepokretnost sa ovog dedinja poklanja ovoj državi, mi ne sumnjamo. Nećemo valjda dozvoliti da... Nećemo valjda dozvoliti da jedna glupava administracija ovako jedan human gest učini nehumanim. Zato vas molim, gospodine Karamančiću, da potpišete ovo punomoće. Na ime državnog sekretara, Branka Petrović Parip, moja malenkost, koja je ovlašćena od ovog trenutka, od ministra spoljnih poslova, to jest od vlade Republike Srbije, da raspolaže svom ovom procedurom vašom oko... Šefe, ja moram da insistiram, gospođo Parip. Gospodine Ajković! Čekajte, molim vas, moram da kažem nešto. Ja insistiram da napravimo poseban govor. O poklonu? Ne o poklonu, nego o preuzimanju. Gospodine Ajković, vi ste izgleda opozicija. Ja? Da li ovako zlonamerno sumnjate u naše namere? Ja? Vi! U namere naše države. Molim vas, potpišite. Evo. Ostavite, gospodine Ajković. Izvolite, molim vas. Gospodine Ajkoviću, uzmite tu vašu olovku. Palo vam je ispod.
Tako, i to je gotovo. Izvolite. Hvala. Neka je sretno i bericetno. A pije li ministar? Bože, to je državna tajna. Je li jede? Jede, naravno. Kako bi živio da ne jede? A, to nije državna tajna, a pijenčenje jeste. Kato, izađe, molim te, napolje. Ajde. Gospođa Branka, ja se stvarno vama izvinjavam na prekomernoj, bespotrebnoj brizi moga advokata. Znate, on nikako ne može da shvati da nikad neće postati advokat u ministarstvu u stvoljenju poslova. Verujte, mislim, nije on baš tako dobar advokat i nad popom ima pop, molim vas. Šefe, ja samo želim da se poštuje uobičajena procedura. A, ništa više ni uobičajeno, gospodo, ništa. Ima samo još jedna sitnica. Da. Na, stvar? Kaži. Da, ovo... Uplatite na ovaj račun. Ja sam vam već uplatnicu kompletno ispunila. Da uplatite samo 25.000 evra. Samo 25.000 evra? Da, u dinarskoj protivrednosti, po važećem kursu, da bi mogla ova vaša imovina da pređe na državu. Znate za sve te takse. Pa država nema, znate i sami, nikakve zakonske norme za ovako, nazovimo, ovo neobičajnu pojavu. Tačno. Samo, znate što meni nije jasno? Je li to država meni nešto poklanja ili ja poklanjam državu? Gospođo Parip, ovo je skandalozno. Pa vaše pare su svakako naše. Pre ili kasnije. Zato sam ja i stavila ovo da vi prebacite sav novac na ovlašćeno lice. Razumete? A to ste vi, kao što smo čuli. Nije bitno ko je to lice. Bitno je samo da je ono ovlašćeno od strane ministarstva. Tačno. Šefe, ja vam predlažem da poništite ugovor o poklonu zbog skandaloznog ponašanja ministarstva. Ajković, znaš kako naš narod kaže? Gde ima... To se i prosim. Uplati, molim te, te pare i pusti me da umrem kao čovek na miru. Imate veoma odane i posvećene saradnike. Da, mi smo ovde, znate, kao jedna familija. Mada niko od nas nije u nekom krvnom srodstvu. Nego da mi pređemo na stvar. Kad vi mislite da će ovo sve biti završeno? Što pre ja odem, procedura će da krene. Ja samo treba da overim ovo vaše ovlašćenje, predam... testament i ugovor ovaj o poklonu što ste mi dali na uvid vladi, onda će komisija da se sastane tu za neki mesec i to će sve da odobri. I nama onda samo preostaje da strpljivo sačekamo da vi umrete i da mlade diplomate zagaze u nove diplomatske pobede. Pošteno, nema šta. Ajkoviću, nemoj da si na kraj srca, molim te. Šta sam tražio, to sam dobio. Ali, ima li šta lepše nego kad čovjek zna da će naša diplomatija da ima koristi od toga? Mislim da će od mojih para tri države u kojima sam ja proveo ceo svoj vek imati korist. To su Srbija, Amerika i Rusija. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Hvala. Miroslav Minčić, državni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije. Imam zakazano kod gospodina Karamančića, oprostite, molim. Da, drago mi je. Recite mi samo, je li to vaše ministarstvo ima neki magazin državnih sekretara? Ne razumem. Ništa. Izvolite, očekuje vas. Ovoma? Hvala. Još jedan državni sekretar. Molim? Pa ko još može da se predstavlja kao državni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije, ako to nisam ja? Miroslav Minčić. Branka, šta radite vi ovde? Pa, šefe, preduhitrila sam vas. U čemu to, luda žena? Gospodin Karamančić je upravo prenao sva ovlašćenja na mene. Crno na belo. Pa to je nemoguće.
gospođe. Uzeli ste predmet sa mog stola za koji sam ja zadužen. Smatrajte se otpuštenom. Kakva patetika, otpušteni. Uzeli ste sva ovlašćenja na sebe, pa kajmak od malverzacija vama. A, fukara može i rebara. E, pa fukara se opametila. Šta je ovo? Ugovor o poklonu. Je li tako? Da. Ovo? Punomoć. Potpis? Gospodin Krsto Karamančić. Gospodin Krsto Karamančić, ali ovo piše štampanim slovima, draga moja. A ovaj je hemijskom Ajković. Vidite? Koji bre Ajković ovde? Ja? Ja sam advokat Ajković. Asistent gospodina Krsta Karamančića. Sram da vas bude. Sram jednom nogom čoveku grobu, a takav prevarant! Šta ja tražim ovde među ovolikim prevarantima? Znamo mi šta vi tražite ovde, ali i vas će tražiti, da, da. A i znamo ko će vas tražiti, to je policija. To ćemo još da vidimo, šefe. Izvinite, molim vas. A ko je ova gospođa, izvinite? Pa, moja sekretarica. Ja lepo kažem da je ona sekretarica, a meni niko ne veruje. Znam ja fizionomiju sekretarica. Ma to je zver u listeru. Ako si već to znao, što je onda ti nisi provalio Ajkoviću? Možda si ti položio to tvoje rimsko, ali kod mene ima da polažeš životnu školu do smrti. Šta ćete vi da popijete, sekretarice? Ja? Ako može jedno pivo, vidite da sam dehidrirao. Pivo. Ja mislila ovi funkcioneri piju šampanjac, čivas, a oni loču rakiju i pivo. Istina, nisam je provalio. A šefe, ja sam pomislio da ste vi malo prolupali. Dajete ženi kuću, niti znate ko je, ni šta je. Ajković, jesam ja tebi lepo objasnio da sam ja izučio Ministarstvo spoljnih poslova od A do Š. Samo sekund, šefe. Odmah se vraćam. Molim vas, gospodine, ona je sramota za naše ministarstvo. U pravu ste. Da. A i našu zemlju. Potpuno ste u pravu, gospodine Minčiću. Vi malaci, kak bi ja hatjel, što bi vo ja, maladjaš u naše staranje bil kak vi, umnaja, smejelaja, kak vi, Irinuška. Irinuška. Potpuno ste u pravu, gospodine Minčiću. Potpuno ste u pravu, ona je bruka za ovu zemlju. Kao što ste i vi bruka i sramota za ovu zemlju. Jer ni ona nije državni sekretar kao što niste ni vi. Evo, na sajtu Ministarstva spoljnih poslova lepo piše da ste vi arhivar u Ministarstvu spoljnih poslova. Pa ste verovatno vi i primili i zaveli moj predlog. Da, to je tačno. Jel? Pa šta ćete onda vi ovde? Pa da vas spasem od ove hohštaplerke Branke. A kako ste da znali da je hohštaplerka Branka ovde? Pa ja... Buljva! Hvala. Buljva, molim te, pripremi nešto za uspomenu i dugo sećanje na posetu gospodina Minčića ovoj kući. Ne brinjite, gazda, bude dostojno ovakvoga gosta. Šefe, pogledajte. Evo, tačno. Još jedno ovlašćenje i ugovor o poklonu. Ali ovoga puta na ime Miroslava Minčića. Ja vas molim, nemojte, molim vas, imam dva sina, jedinca, dve zlatne jabuke na studijama u Milanu i Londonu. Ma nemojte. Skromno. Školuju se u Milanu i Londonu. Pa gde onda ministri šalju svoju decu na školovanje, kad vi svoju decu šaljete u vodeće svetske metropole? Pa vi znate da je urušen naš sistem školstva. Jel te? I zbog toga sam ja kriv, jel? Pa dobro, evo, priznajem, potrebno je malo veze. Pa da nam se deca ne pate u ovoj zemlji. Šefe, bila je Kata u pravu što se tiče onog uslova. Hvala. Vi ste nezasiti. Ali znam ja ko će da završi ovu stvar. Mi smo sa naše strane završili. Nemojte, molim vas, pa precic će mi se prevrtati u grobu. Molim vas. A ja neću da se potomci prevrću po smeću.
očevi i dedovi kako hoće, oni su svoje proživeli. Šta klečite tu? Nije vam ovo crkva. Izvolite pivo. E, hvala. E, jeste. Ovo je i crkva, i džamija, i sinagoga, i sve crkve na svetu. Hvala. Samo vas molim, vas dvojicu kao dva arhangela da me poštedite. Evo, kunem se u svog sina jedinca Nebojšu da neću više ni mrava da zgazim, nego ću pustiti mrave da oni mene gaze, da me gaze, da me grizu, da me ujedaju, da rade šta god hoće do mile volje. Čekajte, zar vi niste rekli da školujete dva sina u Milanu i Londonu? Da, jesam, nego to je bila greška. Moj sin Nebojša studira u Milanu, a od mog kolege iz kancelarije, koji me na sve ovo nagovorio, sin studira u Londonu, jer on mog sina smatra za svog, a ja njegovog za mog. Bože, Bože, kakva ste vi organizovana i odvratna banda. Mi? A vi ste špijuni? Da, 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 vi ste antidržavni elementi, špi! Kuda? Pa kuda? Pa nema Trčišovo njec stadion, gazda. Nemoj da ga bije. Pa nek bira ili ti ili intervent. Pa bolje on jedan nego njih 10. Hvala na poverenju. Gazda, isto, 3-1. Dobitna kombinacija Buljba nikad se ne menja. Izvolite u moj kabinjet. No, dobro, ne moraš tako jako. Nijed, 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 molim te, molim! Nijed, molim! Gazda, davaj na menja. Ovo za menja zdrav život, fiskultura, a nijed bude šlogiran kak vi. Au. Opet lupio. Ne, ja sam lupio. Buljba, jel znaš gde ti odavno nisi bio? Nije. Molim te, nemoj da me vučeš za jezik. Izađi napolje. Izlazi napolje! Jedini način da vi stanete na noge i da ova kuća stane na noge i da se izleči, to je da se oženite, gospodine Krst. Da, da, ne volja mi se buni, žiđa, ne volja mi se buni. Noćas još pijem, a sutra s Bogom. Drugovi moji, pravi i grešni, ja idem sa smrću da bitke bijem. Vi pijte i moje sa milim Bogom, ali jedno mi samo obećajte, stari drugovi, u zlu i dobru. Pijte i onda, kad vam se javi, da trezan spavam u neznanom grobu.